U dalekoj prošlosti, kada svetom ni jedan čovek, ni jedno dete nije zemljom hodilo, kada se nije mogao čuti baš nikakav zvuk, ni jedan cvet nije širio opojne mirise, ipak dešavalo se nešto uzburkano i zamršeno. Zapravo, mogu vam pokazati kako je to izgledalo. Kada kažem to, mislim na čitav svet. Uzmite papir i drvene bojice i povlačite linije svuda po papiru, jednom po jednom bojom, bez ikakvog reda. Kada ispunite ceo papir, znam, pomislit ćete da ništa niste uradili, osim da ste škrabali i crtali kao male bebe, ali pred sobom vidjet ćete Nixa. Da, dobro ste čuli, upravo ste nacrtali svet onakav kakav je bio mnogo pre vas, a Nix mu beše ime. Nix je deco u početku bio sasvim crn. Te crne linije od kojih je sačinjen neprekidno su kružile, kretale se, dok se jednom u tom kretanju bez reda cilja nisu umrsile. U tom času neke od njih pocrveneše od besa, ali ih je ljutnja brzo prošla. Pomisliše, wow, pa mi smo se ulepšale, vidi kako se sada razlikujemo od crnih linija. Lakše ćemo se kretati, bez silne muke mršenja i otpetljavanja. Tako su one zadržale crvenu boju i prošarale Nixa. Od zadovoljstva neke linije su se umirile, usporile svoje kretanje, a od takvog osjećanja poprimile su plavu boju. Neke od linija su htele da obasjaju plave i crvene linije, prosto su im se toliko divile i za tili čas postaše žute. Sada je među linijama bilo svetlije, veselije, poželeše da se sve zajedno zagrle, što su i uradile. A tada, kada su se u zagrljaju našle crvena i plava linija, Nix dobi i ljubičaste linije. Od zagrljaja crvene i žute dobi narandžaste, zagrljaj plave i žute stvori zelene linije, a sve one crne linije posvetleše od sjaja raznolikih boja i postaše brown. Tako je Nix postao baš takav kakvim ste ga nacrtali. Sa novim izgledom dobio je i nove ideje, osjećaje, ali o tome sledeći put, jer vreme je za laku noć. Očekuju vas nove avanture, a do tada lepo sanjajte.